Ti kad pokrećeš velike koske, luči se jedan molekul, miokin, koji prolazi kroz moždanu barijeru, ima neka krvna barijera u mozgu koja ne dozvoljava svakom đubretu uđe unutra, ulazi unutra i ulazi u hipokampus. Imaš 2 hipokampusa ovde, oni su ti centar za razmišljanje i privremenu memoriju u toku dana i tu se u toku 16 sati skuplja ono što učiš, što radiš, bilo šta u toku dana. I onda ti noću kad spavaš kroz NRN2 fazu, te informacije putem nekih takozvanih memorijskih vretena se uploaduju u koru velikog mozga i onda su tu mirne. A fazon je da ti kada imaš telesni pokret, kad se pokrećeš, recimo kada imaš 180 minuta kardioaktivnosti nedeljno, plus da imaš ove resistance trening je dobar za NRM2 fazu, za fazu procesiranja dnevno, a za REM fazu je ovaj kardio. Ukoliko lučiš miokin, dolazi do regeneracije hipokampusa. Što znači da bukvalno dolazi do rađenja novih neuroćelija. To je novo istraživanje tipa od pre manje od godinu dana. Wendy Suzuki je najveći autoritet u svetu koja se bavi istraživanjem memorije. Znači ona je sad, mislim da je dekanka univerziteta u Njujorku i znači ona je vrhunski stručnjak za to. Znači oni su pokazali kako da, znači mozak ima određene delove koji se regenerišu i oni se regenerišu putem pokreta.